Nastavak projekta rekonstrukcije železničke ulice ulazi u samu završnicu. Projekat je započet prošle godine kada je prva etapa uspešno završena i sada izgleda bolje i odvijanje saobraćaja daleko bezbednije. Drugi deo ulice do kraja leta biće izjednačen sa kvalitetom prošlogodišnjeg učinka. Ovo su opsežni radovi koje Mitrovčani prate redovno. Većina podržava ovakvu vrstu ulaganja u infrastrukturu, ali ima i onih koji ne mogu da dočekaju kraj. Lepo su radili i bolje. Bude funkcionalan, da možemo da se u njemu osjećamo bezbedni i to je osnovni zadatak. Da, i dugo prilično traje. Super, nešto novo, ovo mi se sviđa. Posao zahteva ne samo rekonstrukciju saobraćajnice, već i učešće javnih preduzeća koji obavljaju svoj deo posla kao što je vodovod. Oni u ovom delu imaju zadatak da rekonstruišu 450 metara vodovodne i 50 metara kanalizacione mreže sa priključcima. Radimo rekonstrukciju postojećih čvornih mesta, ali i izradu novih kako bi poboljšali funkcionisanje vodosnabdevanja. Radovi su opsežni i temeljni. Također je projektom predviđeno da se uredi i plato ispred železničke stanice. Radovi su prevedeni kraju na spomen obeležju i u tom delu raskrsnice. Prva faza je gotovo pri kraju, završena je rekonstrukcija kompletne infrastrukture, postavljene su pešačko-biciklističke staze, urađena je kompletna zamena same podloge buduće i pristupne saobraćajnice i centralne saobraćajnice. U toku je postavljanje ivičnjaka kako za samu saobraćajnicu, tako i za parking mesta koja će tu biti predviđena i radi se na postavljanju atmosferske kanalizacije, što će posebno doprineti kvalitetu života svih naših meštana koji se tu nalaze. Ukoliko vremenske prilike i dalje budu išle na ruku, za oko mesec dana radovi će biti finalizirani. Posao košta oko 60 miliona dinara, a finansira se uz pomoć republičke vlasti.